A mi nastavljamo sa temom koju smo i najavili, nove kazne za bahate vozače. Sa nama major policije Aleksandar Radenković, uprava saobraćajne policije. Dobar dan, dobrodošli ovde. Dobar dan, bolje vas našao i pozdrav svim vašim gledalcima. A jesu li to nove kazne ili je povećan obim vašeg angažovanja, pa će biti novi kazni, ali za one koji prekrše zakon? A što je dobro za budžet, naravno, Republike Srbije? Ali za njihovu bezbednost. Tako, apsolutno. Trenutno nemamo još uvek izmene. Verovatno će one biti vrlo uskoro, s obzirom da se sprema novi zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima. Tako da ćemo vidjeti, bilo nekih nagoveštaja da će za najteže prekršaje biti pooštrena kaznena politika, za time apsolutno postoji potreba, jer izmene koje smo imali 2018. godine u aprilu mesecu nisu dale rezultat kakvom su se nadali, jer recimo za one najteže prekršaje tada je drastično pooštrena kaznena politika, recimo vratno je poznato za nasilničku vožnju, kada je reč o alkoholu, za vožnju sa više od 2 promila sledi kazna zatvora. To nije bilo upozorenje za jedan značajan broj vozača da ne čine taj prekršaj. Naprotiv, imamo povećanje tog prekršaja, imamo povećanje i drugih najtežih prekršaja, počeo od brzine, nekorišćenja sigurnosnog pojasa, korišćenja mobilnog telefona, tako da, kao što ste primetili, jeste bilo pojačano angažovanje saobraćajne policije, tako će biti izvesno i u nastavku godine. I eto, apel svim vozačima da bez, naravno, nije dovoljna samo represija saobraćajne policije, bez promene stava i... Evo, upravo sam i to htio da vas pitam, gospodine majore, da li pored tih represivnih mera koje bi sud izricao, bilo bi neophodno za pojedine vozače i angažovanje neuropsihijatra? Ali zaista, to najozbiljnije pitam. Zamisli čovek koji je potpuno svestan i dovede sebe u stanje alkoholisanosti da ne zna gde je, a sedne za volan. To je, mislim, prosto neverovatno. Da li predsednik svoje mogućnosti? Postavlja se pitanje, pa da on više nije ni u stanju da procenjuje, mislim, u takvom stanju. Ali da li je taj čovek zaista potpuno mentalno stabilan kada je u stanju tako nešto da uradi? Ili neko ko vozi, recimo, 200 na sat, gde je neuporedivo niže ograničenje. To se postavlja pitanje mentalne zrelosti takvih vozača, mislim. To nije mera koja bi bila, recimo, jedinstvena u Srbiji. Ima toga po svetu. Apsolutno, tako je. Neke zemlje imaju tako nešto. Mi imamo, verovatno, vaši gledalci, jedan broj gledalca zna da imamo po zakonu o prekršajima obavezno izricanje zaštitne mere obaveznog psihijatrijskog lečenja u zdravstvenoj ustanovi, tako da, ili lečenje, recimo, alkoholičara, tako da sud tu meru može da izrekne. A ono što je sada, recimo, aktualno je da vozači koji ostaju bez vozačke dozvole zbog kaznenih poena, dakle, zbog toga što su učinili takve prekršaje u prethodnom periodu, oni po trenutnom sistemu idu u Agenciju za bezbednost saobraćaja gde mora da pohađaju seminar unapređenja znanja. Ideja je da se njima tu unaprede i stavovi kako te prekršaje ne bi ponavljali u budućnosti. Nažalost, postoje oni koji to rade i više puta, tako da malo pre smo govorili i načeli temu izmene zakona i verovatno ste čuli, to bilo nekih nagovešta, do duše nezvaničnih, da će se prema novom zakonu, da će novi zakon doneti novu meru, a to je recimo trajno oduzimanje vozačke dozvole ili recimo oduzimanje vozila za one učinioce najtežeg prekršaja. To je isto predmet, mislim, neke pravničke polemike, koliko je to po zakonu, odnosno po, ne znam, pravilu da se oduzimaju vozila. Vozačka dozvola, to je i logično. Mislim, objektivno, ja bi i prihvatio to i podržao da se i vozilo oduzme, ali mislim, ako vozilo, objektivno, nije samo njegov, kupio sa ženom zajedno. Biće tu, inače mi u samom sistemu donošenja zakona uključeno je više institucija, uključena je Evropska komisija koja treba da da svoje komentare, tako da, naravno, te mere neće biti donete tek tako, nego će biti plod jednog dužeg procesa, tako vidjet ćemo, kažem, da ne prejudiciramo sa tim nekim merama, ali kažem, ovo što ste vi pitali za te vozače, oni jesu problem, povratnici su apsolutno problem i pogotovo je to slučaj kada je reč o vožnji pod uticajem alkohola. Još jednom potenciramo da pooštravanje kaznene politike i uvođenje pojma nasilničke vožnje za vožnju sa više od 2 promila nije dalo rezultat kakvom su se nadali, a te izmene su, evo, već 4 godine u primjeni. I jedna kao novina, neka negativna novina koja se poslednjih godina pojavila, da pored korišćenja alkohola, tu su prisutne i psihoaktivne substance. Droge. Jeste, jeste. Nekada, otprilike u mojoj mladosti, pijanci su bili pijanci. Vozili su, ali mislim, nije bilo... Narkomani. Nije bilo sigurno te kombinacije. Ja često vidim, moram da kažem, i velike su kontrole saobraćajne policije i na svim isključenjima i u Beogradu, uveče, ujutru, popodne. Nema tu pravila. Naravno, te rasporede znate samo vi. Ali
Često sam videla, recimo, aparat koji se koristi za otkrivanje alkohola u krvi. Kako izgleda i da li se koriste i aparati za otkrivanje narkotika? Da li su oni slični ili je to u tom aparatu? Druga vrsta uređaja u pitanju. Kada je reč o alkoholu, vratno znate i sami da svaka kontrola sa obraćanjem policiji, ukoliko ste imali, recimo, bliza susret sa patrolom, uvek je deo te kontrole i obavezan alkotest i naša ideja je da što više vozača, i to je prioritet uprave saobraćanja policije, da što više vozača koji upravljaju vozom pod dejstvom alkohola isključujemo iz saobraćaja i moram da kažem, u tome uspevamo. Imamo dobre rezultate, recimo u prvih 7 meseci ove godine 32.000 takvih vozača isključeno iz saobraćaja, što je veliko povećanje u odnosu na isti period prošle godine i nama je cilj, naravno, da što više takvih vozača isključimo pre nego što izazovu nezgodu. Nažalost, to nije uvek moguće, kao što znate, i ne možemo biti na svakom delu puta i to ne bi bilo ni prirodno okruženje da bude tako. A kada je reč o kontroli psihoaktivne substanci, kao što je rekao gospodin Gutić, imamo povećanje tog prekršaja iz godine u godinu i neki trendovi koji dolaze, koji su, recimo, bili prisutni u najrazvijenijim evropskim zemljama ranije, sada su došli kod nas. Eto, to je jedna od stvari koja nije dobra i ove godine, recimo, za 7 meseci imamo prekršaja koliko je bilo prošle godine za celu godinu. To je oko 1500 prekršaja. Ono što nije dobro, uglavnom su to mladi vozači, više od polovine su vozači mlađi od 30 godina. Također nije dobro da većina njih čini istovremeno i neki drugi prekršaj, da li je to vožnja pod dejstvom alkohola, vožnja bez vozačke dozvole. U kombinaciji, da. Tako da mi opremljeni smo dovoljnim brojem uređaja u ovom trenutku, bit će ih i više. Svaka policijska uprava sada ima taj uređaj, tako da bit će ih sve više na ulicama i... I podržavamo to, ali ono što nas jako raduje, to je merenje srednje brzine. Jeste. Znači, ovim novim varijantom, odnosno ovim novim kamerama, sprečava se manipulisanje, odnosno ono odmaranje na benzinskoj pumpi, odmaranje na parkingu, da bi se te relacije u onom proseku smanjile i dovele. Da nam kažete kratko o tome. To je jako bitno. Jeste, reč je o sistemu koji u funkciji od 29. jula, jako jedan deo medija preneo da će to biti od polovine oktobra, ne, taj sistem je u funkciji od 29. jula ove godine i u ovoj fazi projekta će biti merena srednja brzina na 56 deonica na svim autoputima kroz Srbiju. Evo, recimo, na deonici ka Nišu ćemo imati 13 lokacija po smeru, dakle 26 zapravo, ka Šidu 4, na Milošu Velikom također 4, ka graničnom prelazu Horgoš 7 deonica. Dakle, u oba smera jako bitno reći. I kao što ste rekli, nećemo imati više one priče da će vozač, recimo, se uključiti na autoput kod Niša, uzeti onu karticu na naplatnoj stanici, recimo, izaći na Vrčinu, ali pre toga je seo na benzinsku pumpu da popije kafu i, recimo, njegova srednja brzina je drastično smanjena. Ne, sada ćemo imati 13 portala, bit će kraći i svakako će biti efikasnija kontrola. I ono što bih želeo još jednom da ne ispustim, govorili smo o tome, ovaj sistem neće značiti da ćemo prekinuti sa radom presretača na autoputu, naprotiv, bit će ih i dalje na autoputu, naravno, i ručni radari na pojedinim deonicama autoputa. Sve će to biti i dalje. Radi naše bezbednosti. Imamo sad ove manifestacije koje su vrlo izazovne i za mlade ljudi i za vozače, a vama povećavaju obim posla. Sa tim da završimo ovaj aktuelni Beer Fest i to. Kao što ste rekli, događaj kao što je Beer Fest, mi smo govorili o tom i ranije, i Dani piva u Zrenjaninu, La Fest, imaju onako veliki potencijal turistički i za Srbiju i za gradove u kojima se održavaju, ali za MUP je to ogroman bezbednosni izazov. Kada je reč o Beer Festu, naravno, iz upravu saobraćanja policije, i naš prioritet je da bezbednost saobraćaja tokom ta 4 dana trajanja festivala bude na zadovoljavajućem nivou. Uspevamo u tome, što je jako bitno. Nismo imali za ova 2 dana ni jednu težu saobraćaju nezgodu. Imali smo preko 200 vozača koji su isključeni saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Njih 15 zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, malo pa smo to pominjali. Recimo, samo juče u Beogradu je bilo 9 vozača koji su isključeni iz saobraćaja i zadržani zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Tako da, evo, za kraj sam bih apelovao na vozače da, ako mogu, na sve građane, da ne idu na Beer Fest vozilom. Ukoliko već, pogotovo ukoliko žele konzumiraju alkohol, ukoliko ne konzumiraju alkohol, jedino da pomenemo i da izjavimo saučešće porodici vašeg preminulog kolege koji je preminuo jureći jednog bahatog vozača. Nažalost, mlad život je ugašen, ali to je čovek koji je samo radio svoj posao. Eto, hvala na tome i želo bih ja u ime Uprave saobraćanja policije i u ime Ministarstva unutrašnjih poslova da porodici izjavim saučešće. Zaista je ogromna tragedija za svaku kolegu, pogotovo kada je reč o kolegi koji izgubi život na smeni radeći svoj posao. Tako je. Eto, zaista je ogromna tragedija. Hvala vam puno što ste bili naš gost.